Negde oko 10 časova radnici Jumka koji su u štrajku blokirali su autoput ovde na ulasku u Vranje i na taj način radikalizovali svoj protest u nameri da se ispune svi njihovi zahtevi. Pripadnici policije su formirali kordon kako bi sprečili blokadu za obilaznice kod Suvog Dola gde se ukrštaju stari put za banju i autoput, ali su radnici zaobišli kordon i zaustavili saobraćaj. Kažu da neće odustati od blokade dok se ne nađe rešenje i dok im se ne obrate zvaničnici vlade Srbije. Ovdje će da ostanemo sve dok se naš premijer Aleksandar Vučić ne dođe i razgovara sa sindikatima. Ovo je više prevršilo svaku meru. Stop krađi, stop korupciji, stop radnici da žive bedu, mi smo bez plate i ovo je drugi put gde do današnjeg dana niko do 5 meseca u štrajku nije nas sagledao, a dobili smo novog vršioca dužnosti generalnog direktora i Branislav Popović kaže da ga je država postavila, a on svakodnevno piše otkazne rešenje našim radnicima. Zbog blokade autoputa policija je preusmerila putnički saobraćaj će i na trasu Vranje-Ćukovac-Vranjska banja, ali zbog lošeg puta i velike frekvencije vozila su se kretala usporeno. Kiša koja je neprekidno padala dodatno je komplikovala situaciju na terenu. Za kamione sa prikolicama i šlepere nije bilo alternativnog pravca, pa se na autoputu formirala dugačka kolona. Do podneva je situacija bila nepromenjena. Negde oko 13 časova radnici su se razišli i autoput je odblokiran. Narod je malo iznuren i to, vi znate da taj štrajk više preko 100 dana traje i morali smo da se povučemo, pošto smo mokri i pokisli, probijali smo i kordone, iznureni smo i moramo da se vratimo. Ali nastavit ćemo sa ovakvim aktivnostima i u budućnosti. Tražimo te pregovore sa određenim ministarstvima, to je Aleksandar Vučić koji je najbitniji u ovom momentu, jer svima drugima kojima smo pričali nismo dobili adekvatne i prava rješenja. Jer oni su nas prevarili 1000 puta i ništa nam nije konkretno rečeno. Ovim putem želimo da vidimo Aleksandra Vučića i novog ministra privrede i sa njima da rešimo ovaj problem Jumka. 900 radnika smo učestvovali u blokadi puta, ostatak je ostao u poslovnoj zgradi Jumka, u upravnoj zgradi Jumka, da blokiraju ono što smo blokirali pre neki dan.